okupite se svi oko televizora, jer bit ćemo u ekskluzivnoj prilici da vidimo Lošu bez kape. Ovaj snimak ćemo kasnije prodati velikim svetskim stanicama, BBC-u, CNN-u i Sky News-u. Dakle, pažljivo... Ma dobro, ne treba toliki uvod, evo. Polako. Meni je sad jako neugodno nastaviti emisiju, ali ne znam, čisto sam učiniti lijep gest. I hvala ti. Zato jer poštujem ovu emisiju i sve ove ljude. Izvini. Ne, ne, mislim, nije mi problem. Mislim, ja se volim. Ja sam prvi za šalu. Ja ne znam, Lošo, zašto... Sam zna se gdje je šala, gdje je granica, ojo. Ne znam, zašto se uopšte baviš muzikom, na ovo možeš milijone da zaradiš. Hvala, u svakom slučaju. Evo, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali. Idemo na reklame, ko promeni kanal, ima li ovo što je Loše. Ali, deco, kako ćemo znati da je nova godina? Ima li neko sat? Imam ja! A na mom Rolexu od 5 evra još tačno 11 sekundi! 10! Deblji sam nego ikad! 10! Ali dalje se slikam! 8! Zaboravim se što treba kažem! 7! Nikome vas ne dam! 6! Imam dobru vest! 5! Idemo u svet! 4! Srbija se vetri! 3! Nasmej se i ti! 2! Pa da podvučemo crtu. Sastavili ga bre. Evo, bilo je tačno... Bilo je tačno... Dve najlepše reči u kafani od ovek su bile... Kuća časti. Ajde, gotovo, Fajrond, zatvari kafanu. Ajde, idemo. Ajde, šta si popio, popio si. Eto, toliko od nas. Sad, ako nešto nije valjalo, sljedeći put bit će i da se nasecka. Čujemo se, vidimo se. Gde si bre, čoveč? Pa evo, bili u kafani, svirali. Ej, pazi ovu, ega. Svirajmo, jer on je umetnička duša. Svirajmo, jer on će umeti da sluša. Svirajmo, jer kome ćemo, ako ne baš njemu? Svirajmo ovu lepu, opuštenu temu. Idemo svi! Laj, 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 laj.